Učenica trećeg razreda solo pevanja Martina Der ekskurziju u Negotinu opisuje kao nezaboravno iskustvo. Kako ističe, do sada nisu imali priliku da putuju sa školom zbog COVID-a i posebno je drago što je imala priliku da se bolje upozna sa Mokranjčevim delom, kao i da obiđe i druge znamenitosti u tom delu Srbije. Mi uopšte nismo ni imali priliku da posetimo i kompozitora ili, mislim, rodnu kuću kompozitora i bilo je nezaboravno i kad smo bili tamo, kad smo videli i klavir njegov i gde je radio, gde je komponovao. Veliki utisak je ostavio na nama, s obzirom da se mi time bavimo i dosta malo znamo o kompozitorima i dosta malo smo videli i veoma veliki utisak je ostavio na nas i kao i grad, kao i tamo srednja škola. Saradnja dve muzičke škole krunisana je zajedničkim nastupom dva hora na kom su izvođena Mokranjčeva dela, između ostalih i jedna kompozicija na mađarskom jeziku koja se veoma retko može čuti. To bi istakla jednu njegovu kompoziciju mađarske narodne pesme koje se jako retko izvode na ovim prostorima našim baš zbog jezika. I mislim da je i našim učenicima, a i učenicima u Negotinu bilo jedno jako lijepo iskustvo da su čuli Mokranjčevu kompoziciju na mađarskom jeziku. Po rečima direktorke muzičke škole Dragane Nikolić, škola je dobila sredstva za realizaciju projekta Putevima Mokranjca još 2020. godine, ali je putovanje odlagano zbog pandemije. Namera je bila da učenici posete istočnu Srbiju, kao i da se bolje upoznaju sa Mokranjčevim rodnim mestom, ali i da se uspostavi saradnja sa školom u Negotinu. Škola iz Negotina, odnosno direktorica, je izrazila želju da bi oni takođe voleli da posete Suboticu, da se malo upoznaju sa našom kulturom i da upoznaju našu školu i da organizujemo u budućnosti zajedničke koncerte. Mislim da je ovo za decu srednje škole koju smo upravo vodili, znači svu decu srednje škole smo vodili, znači oni ništa nisu praktično morali da plaćaju, je od velikog značaja zato što nisu imali prilike, mnoga deca od naše dece nisu imali prilike ni do Novog Sada, ni do Beograda da putuju, tako da je ovo jedan zaista veliki doživljaj za njih i mislim da će im biti uspomena do kraja života. Na ekskurziju je otišlo ukupno 65 srednjoškolaca, od kojih je 35 pevalo u horu.